Pa jesam do nekle, sve što mi se nešto izrašavalo u životu, morao sam dam otkaz. Ja sam zdravstveni radnik, medicinski sam tehničar, radio sam u kliničkom urgentnom COVID bolnica Batajnica, radio sam i u Tiršovoj jako dugo. Bukvalno sam ih nešto dešavalo iz brda zbroda, moji su mi izbacili iz kuće, moji roditelji. Zato što sam gej, ja to ne krijem i ne treba niko da krije, svako treba da prizna ono šta je i da se ne prikriva. Tako da ću i ove muškarce, prikrivene gele, sve da razotkrijem tamo. Ja sam fatalan po muškarce, tam dosta ima, mnoge sam upoznao i na Grinderu i na Romeu, na tim gej aplikacijama, bukvalno očekuje ih 9 krugova pakla sa mnom. Ma kako nema, to ću unutra da otkrijem. Ima par učesnika, boje se meni i mog ulazka. A na koga ćete podaći? Ko je prvi na listi za otkrivanje? Jedan političar. Svarno? Koji ulazi. Tako da... On je gej? Da, prikriveni. Ja sam transparent i vidi mene. Ja sam prava bomba. Pa donekle, ja sam prvi zdravstveni radnik koji donekle ulazi u realitiju. Ovo je elita, tako da donekle trebam da probijem led. Kako si presekao uopšte? Pa donekle, jako sam teško presekao, ja se bavim jako humanim poslom. Donekle, radio sam i sa odraslima i sa decom i donekle trebalo mi je vremena, ali kad sam ono presekao, šta me briga, imam što da kažem, nisam glup. Ja najviše ne volim osobe koje pričaju u prazno. Ja pričam, ja upadam u metu, a to će mnogo tamo da zabolim. Pa, bukvalno, moji roditelji su meni izbacili jer se boje što ja mogu da iznesim. Ja sam proživao pravi pakao od djetinjstva, jako imam tešku životnu priču, otkriću tamo kad uđem. I donekle uplašili su se zbog toga i uplašili su zato što je ovo Balkan Srbija, gej osobe, LGBT populacija Q, nije prihvaćena na Balkanu i zbog toga se plaše. Da, nakon se nadalje dolazimo u zadrugu, jer kao puknuće bruka. Šta bi pukla bruka, 21. vek, nismo u 20. sve ovo normalno i to je to. Jojko, ja preferiram starije muškarci, ja preferiram stariji iskusni, ali do nekada, otko znam, mogu i mlađi, ja sam uglavnom bio sa oživim muškarcijama u veze, te neke tajne. Sad hoću da uđem neku transparentnu, slobodan sam za ljubav, tako da preferirat ću ovo lepi Mića. On mi je super frajer, onako baš je po mom ukusu, ja volim matorce, ali mogu i neke klinci da dođu u obzir, što da ne. Sviđa mi se njegov mozak, ja se palim na mozak, ne palim se na polne organe, što je veći mozak to bolje. Pa ako me napadne, to ću shvatiti kao njegovu nemoć i kao njegovo dokazivanje da me osvoji. Mene što više napadeš, više me pališ, tako nekada... Pa, i lepog miću i ostale muškarci, ja sam ono slobodan. Što da ne, iz teksta kamerama, 21. vek, dvojka, trojka, ja svingeraj, pravim svingeraj u zadruzi, trojca. Joj, ne zna, pa dolazit ću mu ja, ono, snove, ušto ću svako krevet i kada ću Mićo, pokažeš što imaš. Jebi ga. Hvala puno. Pa možeš, sledi Mićo, možeš s nekim drugim, sada sve, ono, ja sam širokih shvata, imam evropski, američki mozak. Ja sam, ono, eto. Pa to će da bude pravi skandal. Pravi skandal, ali do nekada ja pravim skandale. Sam po sebi, osoba sam koja priča to na sat, koja ima vokabular, tako da do nekada mislim da će biti skandal na skandalima. Ali ja sam tamo ušla da pravim skandale, nisam ušla da budem dosadna.